Kako za sam kraj da završim ovu emisiju, a da ne ugostim bar jednu TikTokerku? I kada sam počela da istražujem o mojoj večerašnjoj gošći, ja sam prvenstveno bila fascinirana njenom lepotom. I rekla sam, ona mora da dođe kod mene da malo popričamo o njenoj popularnosti, ali kada se pojavila, ona me još više iznenadila zato što je odlučila da promeni boju kose, specijalno za ovu emisiju večeras. A ona ima samo 18 godina i zove se Jovana Katanić. Dobroveče. Dobroveče, Jovana. Imaš malo treme? Malo imam treme. Neki predosećaj nešto? Da, imam neki čudan osjećaj, iskreno. Kao da se nešto dešava, ali okej. Što me tako gleda? Ljudi, od samog početka me gleda ovako skeptično, ja sad ne znam šta se dešava. Dobro. Ti imaš samo 18 godina, to sam već pomenula, ideš u školu. Jako si popularna i mnogo si lepa, vidiš, morala sam da pohvalim tvoju novu boju kose. Da, hvala. Kako tvoje društvo reaguje na tebe? Pa ovako, iskreno moje društvo, evo na primjer iz škole, su sasvim okej, niti prave neke probleme. Mislim, naravno ima tu i nekih ljubomornih, ima tu i oni koji su mi pravi prijatelji, ali sve u svemu mislim da su sasvim okej ovako i kao drugari, i što se tiče društvenih mreža, i što se tiče privatnog života, apsolutno nemam nikakvu zamjerku za njih. A da li si ikada imala problem, recimo, sa pedagozima, profesorima u školi? Pa imala sam, na primjer, na početku ove školske godine par problema, zato što, eto, da kažemo da je to tek tada i krenulo i svi su i primijetili taj moj rast i tako dalje, tako da imala sam tih par nekih neprijatnih situacija na početku godine, ali, eto, to su neki ljudi koji sam ja totalno izbacila iz života i ne deluju nikako na mene. Koliko je teško mladoj osobi poput tebe da bude popularna? Da li si ikad osjetila, recimo, da nisi bezbedna? Pa ovako, s obzirom da evo ja snimam već godinu dana, godinu i nešto dana, to su sati kad se sve skupi, sati snimanja, tako da mislim da je potreban veliki trud i samo što se tiče snimanja i toga što, na primjer, ja moram konstantno da listam For You da bi bila u toku i sa trendovima i tako dalje, tako da mislim da zaista traži da se izdvojite kako vreme za to. Evo sada gledamo tvoj prvi TikTok video koji ima 300.000 pregleda i to je bio moment tvoje slave. Kada sam ja počela da snimam, jeste tako je? To je bilo pre godinu možda i par meseci. Eto, sasvim slučajno na čim sam saznala za TikTok kao društvenu mrežu, ja sam instalirala i eto, bukvalno iz dosade sam snimila taj video koji je otišao baš viral. Imao je 300.000 pregleda, 300.000 pregleda i sada sasvim okej video, tako da eto, ja sam bila zadovoljna skroz sa tim pregledima i tako sam krenula da snimam. Da, ali evo vidimo recimo da snimaš videe koje nisu nesvakidašnji. Gde je okidač za tu popularnost? Kako dobiti pratioce? Pa ovako, s jedne strane snimam videe kao, na primjer, pratim trendove. Konstantno neke videe koje mi izlaze na foru i koje ljudi generalno zanimaju. Pratim te videe, pratim videe koje mislim da su meni zanimljive, koje bi možda ja gledala i tako dalje. Ne znam, igram plesove, pričam i story time-ove, šminkam se, bukvalno sve živo što se može snimati. Da, evo vidimo kako si... Pa nisi se uopšte mnogo promenila, samo ne znam, moramo da pitamo gledalce da li ti bolje stoji plava kosa ili si ipak lepša kao brineta. Da, to i mene zanima. Ovo je prvi put da sam se pojavila, čak nisam nigdje ne okačila sliku i dalje sa ovom kosom. Pa moraš, evo, sad si kod mene premijerno. Gledali smo premijerno YouTube video u Neki Kim. Ti si sada premijerno ovdje kod mene u studiju. Ima još dosta toga premijernog večera, što ti ja naravno na samom početku neću otkriti. Ali hoću da te nešto pitam. Uvek kada kažem ili kada ugostim nekog koja je tako mlad, ima 18-19 godina, uvek se nekako stručavam da pitam da li imaš momka, da li imaš dečka. Ali vidi, shvatim da se vreme promenilo i da, eto, recimo, ti si imala vezu koja je trajala 9 meseci. I on se zove Strahinja Damjanović, ali tako? Jeste. Pa ovako, kao što verovatno većina njih i zna, mi smo eto bili 9 meseci i znaju svi da eto nismo više zajedno. Desilo se te stvari koje su se dešavale, ne bih da ponavljam sad. Nije mi baš ni sve jedno o ovome da pričam, ali eto, jednostavno, ja sam krenula svojim putem, on je krenuo svojim putem i tako se nekako sve završilo. Čekaj, ti si snimila video o tome kako ste se posvađali, to smo svi imali prilike da vidimo. Da, snimila sam video o tome, to je možda bilo u martu, čini mi se tako nešto. Ja su svi primijetili da mi ne snimamo više zajedno, mi smo stalno snimali i tako dalje, tako da svi su primijetili, eto, mi smo se oglasili na društvenim mrežama
I svi su znali da smo raskinuli, tako da prošle par meseci i dalje se ništa nije izdešavalo, sve i dalje... A jel ti piše, jel se čujete? Pa ne, apsolutno smo tad izgubili bukvalno svaki kontakt i sve nekako se završilo tako. A da li ste se videli? Ne, nismo se apsolutno niti videli, niti čuli, čak ni u prolazu tad. Kažem, bukvalno tad smo svaki kontakt izgubili. A šta bi uradila kada bi ga videla? Bi volovala da ga vidiš, iskreno? Molim? Jel bi volovala da ga vidiš, recimo sada, pitam te ono. Šta kažeš? Ljudi, ovo je premijerno, znači... Blane, malo sam se uplašio. Čekaj, jesi dobro? Onda ću se pomjeriti glavu. Poštovani gledalci. Zahvali se voditeljki, ona ti sve... Sva si mi izmizala karminom. Šta ti je? Nećeš valjda da me ubiješ. A viš ti šta je zaljubljena žena, bože ovakvog TKD muškarca? Čekaj, zašto? Vidiš koliko je on srećan, on je znao sve vreme da ćete se vas dvoje pomiriti i rekao je da je samo pitanje kada ćete se sresti. Ja sam ga pozvala i zbog toga sam imala želju da ti budeš kod mene u studiju za večeras i ovako za sam kraj da... Ja volim da usrećim ljude, razumiješ? Napravimo nešto lepo, da. Evo, ovo, eto, prvo ja mislim da sam ja nekog usrećim. Jovana, kako se osjećaš? Bi da ti se zahvali. Znači, da vas je se pomeriš, a ne javljaš se, a? Da, šta se tu desilo? Da li je tu proradio ego u kom smo pričali, pa niste hteli jednom drugom da se javite, pa sam vam trebala, naravno, ja? A nije lepo rekla ne? Je li to ono ne ili ne? Nije shvatila. Umjesto ne, ja to, eto, odlučio sam. Šalim se, pa da, ego, moj ego, da. Moj ego, moj ego blokiranja. Dobro, šta je to? Znači, vi ste se blokirali i ona nije mogla da ti piše sve i da je htela. Pa da. Pa sad mogla sam preko mailu. Da, ali znaš kako mi delujete, čim ste se selili, kao da ste znali, to je to, kao, sve zaboravite. Jesi pretpostavljala, jesi mogla da namiriš? Jesi mogla da postaviš, da. Toliko čudan osjećaj od početka, znači ti si meni na početku rekla da se nešto sprema, znači, prečudno, apsolutno od početka. Izvoli. Hoćeš, evo, hoćeš da sedneš ovde. Ne, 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 ja volim baš da se gleda. Evo ovako, da budete malo oči u oči, možeš slobodno da sedneš ovde. Ja baš sam hvala na ovom romantičnom događaju. Evo, ja ću sada kao draga saveta, onako da malo popričam sa vama. Ti kao sve što im da svenčaš. I da pitam, draga deco, oko čega se vi najčešće svađate? Oko gluposti. Oko žena. Žena. Oko čega se svađamo najviše? Svađali smo se najviše oko gluposti. Pa tipa kad se ne javi na telefon, ja uzmem onda je blokiran broj. Ne umim kad se ne javljaš. Da, kad kasnim, na primjer, pola sata, ljuti se. Svaki normalan muškarac se ljuti za to. Pa čekaj, hoće li se nešto promeniti od večeras? To me zanima, neću da vas mirim ovde za džabe, da kad izađete odavde, ponovo nastavite po staru. Hoće, ja se osjećam već sada kao drugi čovjek. On je bio, moram da kažem, on je bio jako srećan kada sam mu rekla da ću te pozvati u emisiju i da bih zaista volila da se pomirite ovdje. Ona kad me sinoć pozvala... Nije ništa varka. Vidim da si dalje u šoku. I mislim da sada jedva čekate da se završi ova emisija, da možete da odete kući, da razgovarate o svemu. Ko je u krivu, ko je u pravu, ne, ali definitivno treba da rešite sve. Da, slažem s tom. E, hvala i tebi. Ja sam se jako iznenadio, čim sam vidio svoj broj, znala sam da trebam da nekoga razveselim. Šta je ovo, Peta? Da, sada je meni i tebi lako, zato što smo mi od samog početka znali šta će se sve ovdje izdešavati. A mi što te tantema razumiješ. Ali Jovana nije znala. A Jovana? Kako tako ne smutiš, Bože? Kaže, mnogo čudo nosiće od početka. Ne, zajed, ti se preseberi posle u glavi. Pa evo, čisto da naši gledalci vide da se u našem studiju dešavaju svakakve situacije, ne svakidašnje, iznenađujuće. Ali i one prelepe, te smo upravo doživjeli da se jedan ljubavni par pomirio premijerno u našoj emisiji na Hype televiziji. Posle emisije, ćao, ćao. Tako da, evo sada, ne znam da li da kažem, ukoliko želite da se i vi pomirite sa vašim dečkom ili devojkom, možete da se javite, da nam ispričate svoju ljubavnu priču. Mi, nažalost, nismo imali mnogo vremena za to da sada zamuckujem, zato što ova energija me udara i sa levi i sa desne strane. Jedino što mi preostaje jeste da ih pustim, da sada zaista uživaju u svojoj ljubavi. Vama da se zahvalim što ste bili uz nas i večeras. I to je to. Svako dobro, vidimo se sutra. Bye, bye.